Malo da namješamo. Strnjivač. Ne treba ga puno. E, malo da nakitujemo. Ali je nezgodno, brate, snimati je i ovo raditi. Užas. Dogitovao sam, ljudi, nisam zamano pošteno. E, steže. Znači, nije uopšte ovo vreme za gitovanje. To je za pola minuta suvo. Nije normalno koliko je toplo. Užas, jedan užas. Nije normalno. Pozdrav, toliko od mene.